Poštovani gledalci, dobro vam jutro u boljoj zemlji, makar na televiziji. Što bi se reklo, to samo na televiziji ima, ali vredi se boriti, naravno. To radimo u ovoj emisiji, pričamo o ljudima, pričamo o stručnjacima, rešavamo probleme i zaista sjajne teme, inovacije, noviteti u pčelarstvu, u voćarstvu, u ratarstvu, u svemu što možete zamisliti. Saznaćete kako se proizvodi najbolja hrana u Srbiji, kako daju po 11.000 litara mleka u laktaciji goveda u Francuskoj i odgovore nam mnoga druga pitanja koja se malo našli, imo niste ni postavili možda, ali nije zgoreg znati ih. To će biti u ovoj boljoj zemlji. Jer ipak, ne zaboravite, ovo je poljoprivredna emisija koju vredi gledati čak i kad se čovjek probudi malo ranije ujutru. A kao i obično, kao što ste navikli, počinjemo sa onim što su nam slali gledalci u našim grupama Dobra i Bolja zemlja. Inače, kad se učlanjujete u grupu Bolja zemlja, dobro proverite da li je to ta grupa, postoji neke lažne. Dakle, to je ona gde mi kačimo sve sadržaje iz ove emisije. Pa dakle, da vidimo šta su nam to poslali naši dragi gledalci po grupama. Evo, počinjemo naravno ovu emisiju s jednom idiličnom slikom. Kao što vidite, žena čisti sneg. Može i muzikica malo se pusti, ton, hvala. Žena čisti sneg, a muž sve to gleda i svira u tamburu. Šta čovek može više da poželi? Zaista, ako imate ženu, možda bi bilo red da je ono da odgleda ovaj instruktivni video sada i da shvati šta je kome posao u kući. Mala šala, naravno, na račun naših divnih žena. Ne treba to tako da se radi, ali baš zbog toga, opa, evo ga, to je kazna za to tamburanje. Na kraju se završilo sa snegom po glavi. Tako to ide. Dakle, vidite, niske temperature i sneg nisu uvek negativni, nego i pobuđuju ljude na druženje. A baš zato vam puštamo i ovo. Siniša Mali iz Kucure nam je poslao ovaj snimak. Kad pogledamo ovaj snimak, izgleda kao da je neko krenuo ovako u nevreme nekim poslom, traktorom, možda baš da čisti sneg, ali kako se traktor približava, vidi se da je to zapravo jedan vozić vesele dečice. Traktor ide pa i dosta brzo, ako nije možda u prvoj brzoj ili drugoj brzoj, a deca uživaju iza desetak mališana se na ovaj način sanka. I ako ste se pitali kako se sankaju deca po Vojvodini gde nema brega, ima dobrih traktora, što da ne. Još jedan zaista lep video. Oliver Paunović nam je poslao snimak traktora koji pleše. Ovo nije iz Srbije, ovo je neki, ovo samo neki ludi Rus može da uradi, da se našalimo. Dakle, koristi veoma vešto, traktor ima prednju vuču, kao što vidite, to je da li je neki T40 ili neki još jači model Vladimirca ili Belarusa, neki stari, tako otprilike izgleda, ali koristi vešto prednju vuču i kočnice na zadnjim točkovima da bukvalno po ovoj zimi i po snegu natera traktor da se okreće atraktivno i zanimljivo za videti. Nadamo se da nije bilo puno saobraćaja. U svakom slučaju, dobar snimak. Završavamo ovu malu sesiju što se tiče snimaka videomaterijalom koji nam je poslao Nenad Radović. Maca uživa sa prasićima. Dakle, mačka je ušla kod prasića, to je bilo toplo, zanimljivo i one su tu igra sa njima, on je tu nešto dirkaju i njima je to interesantno, onako pufnasta mala maca. Ne znamo da li maca zna za onu staru priču da Italijani jedu mačke, pa da neko ne dobije ideju ovako pored svih ovih prasića da i maca ne završi na nekom ražnju. Malo da se našalimo pre nego što nas ovi iz zaštita životinja dočepaju se. To je naravno šala, lepa slika i ovako idilična, prasići i mačka kako se igraju. Evo neko prase tu kao hoće da se malo čim postane grublje, maca ga ipak kazni kandžicama svojim. Idemo na malo i fotografije. Ovo nam je poslao, videli ste malo pre ta novogodišnja atmosfera, prošla nova godina, Beška Agrar, Deda Mraz u telehendleru, nekad je imao